Trula Mrežica. 3:0 za goste, domaćin nije pripremio teren. Ajde ove bre, Balovac nema 3 pištanja. Šta To. gledaš ti majmune mrežu, majke? Šta gledaš ti? To, brate, dođi ovdje i ne može ti niko ništa, ovi Novoselci mogu da ga blajve. Ne boj ti, ako neko treba dobije po njušta će biti meda. Gdje je Srki? Ovo je sudija, ovaj sudija šuta loptu. Nije, taj ne šutira. Taj igra bre ovaj bejsbol. Ajmo, može da počne. Vidi ga Kođo. A vidi ga sudija je, evo te, glavni. Znaš ko je glavni? Ajmo Beli! Mrđin sin. Mrđa. Sebra! A? Da. Vidimo se posle, Kako je ovo lopta ovo što si igraš? Evo ga, kako je? Vidi liniju što se povratio, ovo mora da je pop povratio ovu vidi. Ovo je neko pijan bio. Evo, ja sam došao sad kad Itjer. Ti došao ove godine prvi put, ili ja sam prvi. Ajmo, daj ga bre! Bravo, bole. Bravo, bole. Pazi leđa, bre. Jebote, evo ga. Čekaj, ovo je jedan jabučki, gdje je drugi jabučki? Koji patak? Ne igra više, a? Prošle godine žali Božić igrao. Pa znam je, govorite te. On je rekao, kada dakle sam jabuka i bataljao futbol, da neću kaj radi, ovdje sam običaj polusezonu i dečku kad neđe igram futbol. Nema ga dobro. Da, drina. Pa se dere. Faul, sine, ajmo. Tako. Koji ste kogo? A? Koji ste kogo ovdje kod? Novo selo, vrat, bije sve reda. Koji ti kurat, Najluđi se. Najluđi se, vrat. Seri ih na početku, pa će plaćati za bodove. Vratim se na mali vode, se vratim na Listić i ima izvuče. Iz njih vratim tamo. Oj, šame. Ajde, idi sad ovaj... Staluca, daj loptu, Staluca! Daj loptu, ej! Tu je! Dobre! Poli. Ne smije svi! Ajmo sad! Ajde sada, bre, pukni mu jedno, bre. Da se, bre, leva, pukni. Jebem ti, bre, usta, bre, da te jebem. Ko je trenuo dio polu? A koga je trenuo, dobro ikada. Dobro je ovo odbranio koga je trenuo. Vidi ga! Trpa im odmah druga minuta, treći gol. Ode, bunar. Bravo Boža, bravo sine. Otišla je ona. Ostavlja ruže i se moga praga. Sine, se sve treba toliko draga, jel vajte? Da? Jedan na bročić. Ostavlja ruže i se moga praga. Još te drži od sinoć, a? Gdje je Nikola, da ga zovemo da... Je li usto Nikola? Usto kurac. Jer ga ponesi litru Viljamovke, dođi na stadion. Bravo, Selo. Nije dostupan. Tako, a ti idi. Ajde, gazi, Moja momče. Bravo, momče naša. Tako je, linijski. Ruka ti se pozlatila. Pazi, odmah. Bravo, momče. Opomena po nozi. A, tako. Ovo lajk kao sam, jeli? Govore. Jes? Jes. To je pop. Kako ima Đurović? Niđo je ovako lopta. Kako oto? Kako? Da ga pozira? On neka se ljepčiva.
Rekao sam da smo bili tamo da smo Cijelo, vravi. Ocijenio na svadbi, on ima sad, kad treba koliko je sati, da mi prije telefon i gleda. Ali ti imam nešto lepo naučiti. Ja, sine, pa izgledam, koliko je sati, kad jebam, ti šta u pope.